da u narednu priču je najbolje da uvedemo muzikom, a ona nekako na najlepši način i oboji, pa svako jutro. Bukvalno kroz ovaj intro, ja juče kada sam pogledala par spotova koje me Zori Tatić poslala, ja sam rekla, u su ozbiljni muzičari. I zaista je tako, Karnaro stižu u Beograd, odnosno u Grocku. Zori Tatić, ovoga jutra sa nama, hvala ti što si tu ispred Drančićeve kuće. Mogu slobodno reći, hram kulture. I evo, malo sam se raspitivala, znaš, ovdje imamo kolege koji su iz Grocke. I onda sam rekli, Zori Tatić je osoba koja je na pravom mestu, mlada žena koja se savršeno razume u svoj posao, a bilo mi je sasvim dovoljno kada sam se s njom čula juče, pitala šta radiš, u ovom trenutku ona mi je rekla, evo nešto tu pospremam, mislila sam privatno kod svoje kuće, međutim ona to čini u Račićevoj kući. I to se prepoznaje, to sam htela da ti kažem. Zaista, evo, ja bih volila kolege da odmah krenu sa fotografijama Račićeve kuće, zato što taj neki, znaš, final touch i ta ruka i ta posvećenost se zaista prepoznaje, kako naravno u izgledu, ambijentu, a opet sa druge strane i u svemu onome što je tvoj selektorski deo, hajde tako da kažemo, ili ono sve što želiš u ovom hramu, kao što rekao, kulture, da prikažeš publici, kako Grocke, tako i čitavog Beograda, jer upravo smo sada zajedno shvatili da veliki broj ljudi iz Beograda zapravo leto, na primer, provodi upravo u Grockoj, ili svoj vikend. Tako je, tako je. Da se vratimo na to pospremanje, to su zapravo komunalci bili u akciji, sređivali smo baštu, ali čak i oni nisu odolili, pošto su neki od njih bili tu prvi put, jo, možemo mi ovdje da sednemo malo, da popijemo kafu, što vam je divno. To vam je divno, bravo, da. Račićeva kuća jeste taj divan ambijent, sa druge strane jako važno, važna kulturna tačka, hajde tako da kažemo, istorijska i kulturna tačka, i na to ti uvek podsjećaš. Mi se nalazimo u fantastičnom i neponovljivom ambijentu, to je Rančićeva kuća, zaštićeni spomenik kulture od velikog značaja za Republiku Srbiju. I što je važno za naše letnje programe, ima fantastičnu baštu. To je ta bašta koju smo pospremali. I koju upravo sada gledamo. Ambijent, gledat ćemo ovoj dnevne varijante, a kasnije ćemo vidjeti kako i noć je fascinantna u Rančićevoj kući. I u petak 12. jula za Petrovdan spajamo dva divna događaja. Jedan je velika grupna izložba stvaralaca koji žive ili rade na teritoriju opštine Grocka. Zato se je nazvali Stvaralačka Grocka. A to žive i rade zapravo aludira na ovu zelenu Grocku. Ovo je košulja danas. Zelena Grocka koju karakteriše zaista raskošno prirodno okruženje i reka Dunav pored ove silne divne kulturne baštine. Tako da mi zapravo imamo veliki broj vikindaša. Među vikindašima znamo da su vrlo brojni umetnici, slikari i tako redom. I ovaj umetnički likovni poziv je važio naravno i za njih, jer oni svoju inspiraciju zapravo nalaze u Grockoj, gde borave da je svoje slobodno vreme i druženje zapravo praktikuju i provode. Tako da nam je 44 učesnika ove godine ukrasilo izložbu. Njihovi radovi će se moći vidjeti od petka, od 8 uveče. A tu su neka i lepa imena, evo malo čas sam pomenula, familija Vrtabedijan i mnogi, mnogi drugi. To druženje će upotpuniti, zapravo ovaj band sa kojim smo počeli jutarnji naš susret. To je mađarski kvintet Canaro iz Budimpešte, jedan veoma ozbiljan... Oni su sada na evropskoj turneji, to su vrlo ozbiljni muzičari, to su dalo i čuti, a njima je zapravo Grocka reprezentacija Srbije u malom, jer oni tu dođu ranije, oni tu noće, obiđu što se može vidjeti u Grockoj, ostanu da sviraju i ta njihova svirka ne traje 45 minuta i sat vremena, to je čitavo veče, jer oni uživaju baš kao i mi u našem ambijentu.
Zapravo, ne smemo nikada da zaboravimo, evo sad vidimo i njihove fotografije, ali ne samo da zaboravimo jednog važnog čoveka, to kada govorimo o tom muzičkom segmentu i svih programa koji se nižu u Rančićevoj kući, a to je Bojan Đorđević. Tako je, muzička bašta ne bi bila ovakva kakva jeste bez Bojana Đorđevića, za koga znamo da je koliko je on značajno ime na našoj muzičkoj sceni i on je u stvari zaslužen za sve te bendove koji, onako neverovatno, posećuju Grocku, a prođu pored Kolarca, prođu pored Beograda, prođu pored nekih, da kažemo, ozbiljnijih mjesta za nastupanje. Međutim, svi koji su bili kod nas kažu da je naša muzička bašta i bašta Rančićeve kuće zapravo jedna od najlepših scena na otvorenom gdje su ikada svirali. Divno, i zaista je tako. Ono na što mi još imamo još jednu asocijaciju kada je Grocka u pitanju, to sigurno jeste voće i sve ono što Grocka u tom smislu može da ponudi. Kako je ovo leto u tom smislu, odnosno voćinom, hajde da kažemo i ponude? Pogledala sam ja malo češ ovaj prilog sa pijete. Tako je veselo i živo i kod nas sa mnogo voća. Mi smo čuvena voćna opština, zapravo najveći proizvođač voća u čitavoj Srbiji. Tako da svratite vi na Gročansku pijacu i na ostale pijace širom naše teritorije, jer mi imamo 15 naselja. Tu je voće najsvežije, najmirisnije i ti Rusi koje je pominjala ovo teta sa pijace, jeste zapravo najviše pohode Grocku. Od Ritopeka pa nadalje, jer mi smo u stvari carstvo voćarstva Beograda i Srbije. Mi se vidimo već sutra uveče. Na otvaranju izložbe se vidimo u petak, 12. jula, od 20:00. To je sutra, kako se to približilo. Da, sutra. Ali potom ćemo se još družiti, jer nama je zapravo Gročansko leto tek počelo i gradska opština Grocka sprema izuzetno bogat program. Znači, ovdje samo stavljamo zareza, rekao smo fokusirane Rančićevu kuću na sutrašnji dan, odnosno tu noć otvaranja i mogućnost da čujemo Kanaro, ovaj divan band koji je na svojoj evropskoj turneji i nekako je važna tačka upravo Grocka ili Beograd i hvala vam na tome i na toj mogućnosti da se u ovom predivnom ambijentu družimo, a nekako i nadahnjujemo, mogla bi slobodno tako da kažemo, s obzirom da zaista tokom čitave godine, nevezano samo od leta, Rančićeva kuća nas update-o je, hajde da kažem tim savremenim izrazom, ili informiša svema onome što je aktuelno, što je važno i kada je taj neki savremeni trenutak umetnosti u pitanju, ali nas na lep način i vraća u prošlost. Hvala ti, Zorice, na tome. Zorica Atić, Rančićeva kuća ovoga jutra je bila tu i evo, možda nam i ona sad i ovom pričom, kada govorimo o Grockoj, dala dobar uvod zapravo u naredni prilog, hajde tako da kažemo, ili obraćanje, s obzirom da odlazimo do beogradskih pijaca, to smo učinili direktnim uključenjima, evo sada da čujemo šta nam poručuju iz ovog preduzeća. I znam da često, kada pitate ono prodavce, ej, kao, dakle vam je voće, dobro je čuti, to je dobra preporuka kada kažu iz Grocke.